Pa moj utisak jeste da je ovo upravo mesto onako kako treba da bude i ljudi se druže i mislim da je taj kvalitet koji ljudi unesu, tu svoju ličnu energiju, dakle da proputuju toliki broj kilometara na osnovu svog truda, dakle ovde nema motora, nema ničega, bez obzira da li je to uzbrdo ili nezbrdo, jeste nešto što je fantastično i razgovor sa tim ljudima oplemenjuje, oni su ljudi koji obožavaju prirodu, ljudi koji obožavaju da se druže i svakako ćemo kao i do sada apsolutno podržavati sve njihove napore. Dunav je bogatstvo. Dunav je bogatstvo, Dunav je reka koja spaja celu Evropu i ako me pitate šta najviše odlikuje Evropu, upravo je odlikuje ideja antifašizma, jednakosti i Dunav. Pa jeste, to je jedna od najvećih regata na svetu i među najstarijima svakako na svetu i mislim da je upravo to ono što izdvaja ovu regatu od svih i fantastično je upravo što možemo da imamo toliko stanica na Dunavu jer ljudi mogu na više načina da upoznaju danas Apatin, a izlaze recimo u Bačkoj Palanci, umeđu vremenu će obići skoro celu Srbiju, dakle kroz koju teče Dunav i upravo to daje i jedan dodatni kvalitet ovoj regati.